Ali da se ne zavaravamo. Ja sam rekao da imam tri fakulteta. Pravni, kafanski, ulični. I još jedan. Sve sam prošla. I još jedan. I još jedan imaš. Specijalni kurs za specijalne namene. Pošto odlično gađaš u metu. Ovi specijalci kažu da gađaš u metu. Sve pogađaš. A Vučić ima muda do poda. Mislim da kaže neke stvari koji ovi ostali ne smiju. Sad sam još špijom. Ok. Vidi. Prema tome. Znači, da se... Ljudi se opuste, popiju, razumeš, malo. A ti kao, znaš, dođeš. Kako sam ja istine saznala skoro. I svašta što se čuje. Šta sam čula? A Vučić ima muda do poda, mislim. Šta sam ja sve saznala? To su upravo ta mesta. Živele kafane, 1000 godina nije bilo kafana, ne bi znala kom je lažan prijatelj. Vidi, ne trebaju... Živele kafane, 1000 godina zbog toga. Jovana, upravo kafana prvi... I ona me opada i kaže, ti nisi se... Kažem, znaš ovo kako znam? Kaže, upravo je sad rekla to, to, to i to o tebi. I kažem, je li rekla? Rekla. Znaš ko je prvi čovjek? Sad u kafana. Ona se opustila, razgaćila se u kafani, mislila nikon neće Jovani da prenese, ono sve moji ljudi. Pa gdje ćeš u kafani da ugovaraš kafanđijsku čerku? Ja sam lojalna prema svom psu, a kamoli prema svom prijatelju ili sutra mužu. Ili ljubavniku. Nikad se ne zna. I tako dalje. Jovana, da li si ti za čekovni novac ili gotovinu? Prvo, da si me pitao pre možda godinu dana, rekla bi ti just cash, ali i kartica. To smo. Kresović je žena profesorka, dakle reaguje na ovo. Kresović, budi dobar. Da ne budem zvonce. Čim čuješ da je muškarac manji od 100.000 evra, kaže ne dolazi u obzir, je tako? Šta? Čim čuješ da je muškarac manji od 100.000, mislim, ne dinara, nego evra, ne dolazi u obzir. Jo, Kresoviću, sad bi ti odgovorila. Ne, to. Za džabe ne ide, za džabe nema ni kod babe, a kamoli kod Jovane Jerić. Evo smo joj se reži. Dobro. Evo ga, profesor. Moram samo da upitam. Ja te ovo kažem, ovo mene vređa. Nemoj sad, dobro. Slušaj, ko mene ti je sve specifično, ko mene ništa nije običaj, ja ni kafu ne pijem iz običe čašice. Ako dobija malo čokoladu... To je za tebe, sve ti jedi čokoladu, čokolade, a oni će da priče. Da li ovo ti se moja čokolada, ja bi te probao. Da, može i tako, a može... Jovana, ovo... Ima i mnogo tu za čokoladu. Za džabe ne ide, za džabe nema ni kod babe, a kamoli kod Jovane Jerić. Pokušaj rado biti dala, umem ja nisam više mala. Pokušaj rado biti dala, umem ja nisam više mala. Čeka te vruća čokolada, samo reci kada. Mislim na čokoladu. Tomo, jedi da mogu i ja nešto da kažem. Izvolite. Para vrti gde i budija neće. Samo fiktivno pokazuje svoj račun. Dakle, ne vladine organizacije su u pojedinim zemljama zabranjene kao takve, kao štetne, u Rusiji recimo.